Znaš za te žene sredovečne, kad se malo protežu, ono ovako, znaš šta to znači? Šta? Oplodnja. Jel? Majke, tražiš. Nama, reći čovjeku, neki dej kući. Jel? Da. Jesi bija ikad u Šibeniku? Mislim da jesam jednom bio 6 dana kod neke babe i iznajmio kuću. E? I vidim ja ovaj, jedan dan popodne nema one babe nigdje, nema nikoga, ja bom one svoje stvari ukola i onu mladu reklamio odavdje, preseliti se, naćemo još žet, tako da ona ispušla od ti 6 dana. A gdje mi reći kad ja dođem dol na more, ja ću gledat da ne bude žene tu moje. E? A ti, znaš šta ti trebaš uraditi, šta ti čovjek radi inače? U luci na dizalci. E? Recimo, idi u luku, zvali su te, znači 7 dana moraš biti tamo. Da te pator prikuje, jebem ti Dalmaciju. Vidim, tako ćeš ti meni reći tamo kad dođem, hoćemo li još jedno, ja ću reći, ne, brat, ja ne mogu makanti. Reci, sjećaš se kad je zadnji put hrsanulo? Šta ti je to? Po kod je zaglibio jeboga otac. A, pa, nedavno. Morao bi ja doći tam što brže. Vi ste upali u uži krug nagradne igre Pačor i Patkice. Da ponavljaš za mnom riječi koje te vode aj na treće mjesto direkt. Nemoj smijet, gospođo, ako ne želite igrati... Ne smijem se, ne smijem se. Dobro, dobro, idemo. Ikte. Ikte. Deltu. Deltu. Bihazel. Bihazel. Pačori. Pačori! Bravo! Jel ti poznaješ Svjetlen? Nažalost, ne. Pa znaš ti šta smo ja i ti? Šta smo ja i ti, Sanele? Malo se emocije svi privlažu. Aj, oj. Da mi nisi... Ti si moja tetišna. Ti si meni tetišna. Tetišna, od tetke čerka. Čekaj, zove me i mama iz Švicarske. Molim, mama. A, javi se. Molim, mama. Jel pratiš? Jesi ti prepoznala? Je, je. Vidi, mama, šta je uradila od kosa. Pa da. Ali jesi čula, mama, što sam ja prvo dogovarao sa njom, nismo znali da smo rod. Ajde, ja ću da je. Pa mi smo, brate. Rod. Pa ja te dođem između 2 koljena, tačno. E.